U dubokoj tami džungle Širkan šunja se Mogli dobro pazi Jer opasnost prebate To je džungla tap To je džungla tap To je džungla tap To je džungla tap Bagira i Balu Njega čuvaju To je džungla tap To je džungla tap To je džungla tap To je džungla tap Čovečija zamka Danas se osjećam srećno. Danas je dan kada ću se konačno otarasiti onog prokletog Moglija. Ukoliko me nos ne vara, namirisao sam čovekov mladunče. Kao što rekoh, šakal je stvorenje kojem se ne može verovati. Ne, naravno. Uzmi Tabakija, na primjer. Ne dozvoli da te njegov osmeh prevari. Nikako. Iza tog osmeha vrema lukav i pokvaren um. Šakal je najpokvarenije stvorenje koje ćeš ikada sresti. Završeno. Mladunče čoveka spava. Ona budala od medveda nije na potrezu. Moraš da ga nadmudriš, da misliš brže od njega. Dobro pamtim dan kada je Tabaki probao da me nasamari da mislim da postoji šuplje drvo puno meda. Malu! Na trenutak da ćemo... Moraš Mogli. Rano ujutru da ustane... Morate brzo da dođete! O, Mogli, nisi spavao, nadam se? Ja, zaspao! Za vreme tvojih časova, Balu! Možda ne ovog puta... Balu! Ali to je... Bagira, ovo nije vreme za prekidanje. Znaš da je ovo vreme za Moglijeve časove. Ali to je zamka. Zamka? Ko? Gde? Ja? Kakva zamka? Bagira, ako ovo treba da bude šala... Nije šala. Našao sam zamku. Blizu vodopada. Čovek je bio ovde. Kod vodopada, ha? Mislim da će mi ovo omogućiti priliku koju sam čekao. Bila je dobro sakrivena. Za malo da upadnem u nju. Balu, moramo da je sklonimo pre nego što neko strada. Ljudska zamka? Lukav lik taj čovek. Zna da sve životinje u šumi poseću izvor kod vodopada. Mogli, kada sam rekao da je šakal najprepredeniji od svih stvorenja... Balu, hoćeš li prestati da brbljaš? Možda moramo brzo da reagujemo. Čovek je daleko lukaviji, dragi moji, od svih... Zaista dobro skrivena zamka. Dobro de, pa gde je ta tvoja skrivena zamka, Bagira? Bila je ovde. Ne, nego... Toliko dugo sam čekao ovaj trenutak. Morat ćeš još malo da čekaš, ako juriš Moglija. Dođi, dođi Balu. Morat ćeš malo više da se potrudiš. Otimiran ti, čavolin! Ne, Balu! Sada ne možeš da pomogneš čovekovom mladuncu, Balu. Mladunče, vreme je da... Beži, Mogli! Sklanjaj se s puta! Sada mi nećeš pobeći. Vidjet ćemo! Ćeš više da se potrudiš, Širkane. Vraćaj se ovamo! Još nisam završio sa tobom. Za sada jesi! Hajde, hajde, Širkane. Upotrebi mozak. Čovekovo mladunče je možda pobeglo, ali ne za uvek. Vratit će se da pomogne prijatelju da se izbavi iz zamke, a sljedeći put neće imati toliko sreće. Balu, jesi li dobro? Onoliko koliko mi okolnosti dozvoljavaju. Da li je mogli, da li je...
Vratio se. Mogli? Ne, Shirkan. Idi, Bagira, idi nađi Mogli i čuvaj ga na sigurnom. Ah, Balu, da li ti je udobno dole? Ne? Očekujem tvog prijatelja, čovjekovo mladunče, da se uskoro vrati da ti pomogne. A kada se vrati... Da li ti ja ličim na lozu? Ne, naravno da ne ličiš. Ličiš na zmiju, jako zgodnu zmiju. Sva sreća da sam je ove nedelje, mladunče čoveka. Ka, Balu je u nevolji. Upao je u zamku, čovečiju zamku. I Shirkan... Taj tigar izdajnik, kakve on ima veze sa tim? On je prevario Balua da upadne u zamku. Ma nemoj, to mi paš i liči na njega. Moram da ga izbavim, Ka. Možeš li da mi pomogneš? Ne, ja ne volim Shirkana. A isto tako ni čoveka. Vidjet ću šta mogu da učinim. O, hvala, Ka. Hajde, mladunče. Tvom prijatelju treba pomoć. Imam ja toga još, Shirkane. Na tom mestu čuvao bih energiju, Balu. Čovek će uskoro da dođe, da ti odere kožu i ispeče tvoje meso. Prljavi, pokvareni, kukavički. Čućete, Kaj je rekao da će nam pomoći. Kako? Nisam siguran, ali... Ne možemo ništa da uradimo dok Shirkan čeka kraj zamke. Moramo da ga sklonimo odatle. Dobra ideja. Kako? Pa, mogli bismo da... možemo... da li ti imaš neku ideju? Pa trenutno baš i nemam. Bagira! Moj rep gori! Vidi stvarno. Vidi! To su Baluove naočare. Sigurno su usmerile sunčeve zrake na tebe. To peče. Mislim da... Bagira, čega se Shirkan najviše plaši? Čoveka? Čak i više od čoveka. Vatre? Tako je. Vatre! U ovakvim trenucima baš bi mi dobro došao par nogu ili dva bara. Ne brini, Bagira. Neće te povrediti. Nisam baš siguran. Pažljivo, Mogli. Mislio sam da će do sada tvoj mali drugar bez dlaka već stići, Balu. Taj miris. Miriše na... Vatra! E sad si moj, mladunče čoveka. Uprkos vatri, uhvatit ću te... Ne, stanje kod mene! Nisi više tako hrabar, a, Shirkane? Hajde, beži! Ugasi je! Ugasi je i ja ću te poštediti. Ne misliš valjda da ti verujem? Balu, Mogli je rekao da ću te naći ovde? Ka? Jesi li to ti? Da, to sam ja. Sada, ako me uhvatiš za rep... Nisam znao da si tako... jako težak! Skloni se, Shirkane, ili ću te spržiti! O ne! Na kraju, mladunče, ja pobeđujem. Šta? Ali kako? Kao što rekoh, uz malu pomoć mojih dragih prijatelja. A sada je vreme, Shirkane, da ti vidimo leđa. Izvoli. Dvojica protiv jednog. To baš i nije fair, zar ne? Ovoga puta si imao sreće, mladunče čoveka. Ali ne možeš imati sreće svakog dana u životu.
Hvala, Balu. I tebi, Bagira. Evo, možda će ti biti lakše da izađeš iz zamke sa ovim na nosu. Hvala ti, Mogli. Da, a sada mogli bi da odemo da zapušimo tu rupčagu, pre nego što opet neka životinja strada. A, Ka, hvala ti, bili bismo potpuno izgubljeni bez tvoje pomoći. A, ovo uskoro neću opet da radim. Imam bolove u leđima. A kad su ti leđa dugačka kao moja? Uloge tumačili Jelena Stojiković, Tomaš Sarić, Milan Tubić, Milan Antonić i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Tonska obrada Dejan Pavlović. Dizajn zvuka Milovan Knežević. Produkcija Studio.